Kako procenjujete da će ići tok sednice? Da li će možda ponovo biti napada od opozicije? To samo oni znaju, to niko drugi ne zna, jer videli smo i prethodnu sednicu kako je krenulo, sa kojim zahtevima su oni krenuli. Odnosno, zahtevi koji su bili, to je bio 1. maj, da se razgovara o 1. maju, zatim taj njihov zahtev od 19 potpisa, pa su imali, pa nisu imali, pa ovo, pa ono, i tako dalje. I sve se to sakupilo i na kraju videli smo na prethodnoj sednici šta se iza toga sve krilo. Znači, krilo se uzimanje neke, ajde kažemo, nasilno upadanje ili uzimanje vlasti. To im je jedina želja, a ne nikakav 1. maj, nikakva privreda. Jer mi smo imali tačku dnevnog reda, stanje u piratskoj privredi na prethodnoj sednici. Oni su napustili sednicu i, znači, nisu ni želeli o tome da razgovaraju. Znači, bez obzira što su oni tražili da se razgovara o tim stvarima. Znači, njih to ne interesuje, njih interesuje samo pozicije, vlast. Pretpostavljam da su videli da opština Pirot ima neki suficit u budžetu za 2014. godinu i izvršiće taj prenos suficita u narednu godinu. Isto kažu, daj malo da mi sad uđemo pa da krckamo tu, ako možemo nešto da skrckamo, što ja mislim za opštinu Pirot ne bi bilo dobro. Desilo se što se desilo, a da li će biti sad nešto na ovoj sednici, o tom potom vidjet ćemo, ne znam, ja stvarno ne znam.